Jedan od takvih gradova jeste i grad Zaječar, zaista primer odgovorne politike kada je u pitanju podrška porodici sa decom i nešto više od 13 miliona dinara se iz samog budžeta grada izdvaja na podršku porodici sa decom, od dodatnih finansijskih mera kada je u pitanju rađanje dece, zatim različite subvencije i dotacije kada je u pitanju smeštaj u predškolskim ustanovama za treće dete, zatim prevoz dece, zatim stipendiranje najboljih studenata i to je stvarno jedna sveobuhvatna politika kada su u pitanju mere pronatalitetne politike. A sve što radimo i sve što radimo zbog naše dece i upravo jeste cilj svih naših aktivnosti da nas bude što više. Opet je tu Zaječar dobar primer, jer evo poslednjih godina se svake godine beleži rast broja novorođenih u odnosu na prethodnu godinu, tako je i ove godine